Jedva čekam da ga izrešetam. Für mich bedeutet Freiheit in erster Linie eine Verlegenheit bzw. eine Entdeckung, die nicht unbedingt erfreulich ist. Freiheit impliziert nämlich die Entdeckung, dass man nicht aus der Vergangenheit heraus leben kann. Man ist verdammt zu der Verlegenheit, mehr aus seinem eigenen Leben zu machen, als man geerbt hat. Ja? Das heißt, man muss sich selbst erfinden, sich selbst vermehren. Und das ist einer der Gründe, warum sehr viele Menschen für die Freiheit nur Lippendienste leisten, aber sie in Wahrheit hassen. Uvijek. Ja mogu biti skroz lapidarna i mogu reći definiciju koja je meni nekako možda sveobuhvatna. Odsustvo svake nužnosti. Unutrašnja sloboda, dok god čovjek ne reši sam sa sobom problem s ove sobstvene slobode, a to znači da radi sa srećom ono što jeste, nema ni drugih sloboda koje su spojene. Sloboda je ex u ekstazis, dakle ex u ekstazis. Stazis je stajati za slobodu. Sloboda je slad u sladostrašće, slatki dio, ostalo je strast koja nam treba da je sačuvamo. Imaginacija. Prosvjetiteljstvo. Bio je klub iz Tuzle. Sloboda od koga ili čega? I sad da ja na tu apstrakciju odgovorim sa nekom drugom apstrakcijom, jer jedno to mogu ako ću u jednoj riječi reći šta je sloboda, onda sam zapravo rekao ništa. Tako da bi zadržao naprosto stvar na tome da je stvar koja samo sebe opisuje. Sloboda je ne nešto što ti neko omogući, nego nešto što ne daš da ti oduzmu. Dakle, neka sloboda je nekakvog privatnog porijekla, a ne vanjskog, ona je unutrašnja stvar, a ne vanjska što se mene tiče. Dakle, nije sloboda nešto što dobivaš, već nešto za što se boriš. Čekaj malo. Da. Ma ne, ja ne verujem u to. Totalno mi je kao koncept mi je problematičan. I think ultimately freedom is about having the opportunity to choose one sort of life rather than another. That you have this capacity to give shape to your own life and that you also have the opportunity to do so. Ja sam živio u opsadu Sarajeva i tada sam shvatio šta je sloboda. Sloboda je deblokada. Sloboda tiska. Najljepša slovenska riječ mi je svinčnik. Što je? Olovka. Svinčnik. Svinčnik. Znaš kako se ja prezivam? Ne. Mošnja. Mošnja.